I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Evo nas na prelepom danu uz ovaj divni vetar. Tu je skoro cela ekipa, pogledajte koliko BMX-a. Pored mene, tu je Miša Ćukić. Može, 3 za 500. Može. Krle Radojković. Taj. Ne. Krle. A čekaj, te i pravo ime, sine. Krle. Ne, meni je Krsman sin. I pravo ime. Krsman. Ja sam Krle Đukić. Krle Đukić. On mi je tata, on mi je tata. Ne pričaš. On nema mame. Jovan. Arsić. Arsić. Branko. Lundalo Marko. Jeste. Ja sam trebao zvati. Lazar Vujčić. Evo ga brka. Šta ti je bre, pusti me. Kao što vidite, luda ekipa je tu. Puno BMX-a i snimamo Bunny Hop takmičenje 3. Prošla mi je Miša, koliko se sećam. Ne znam koliko je preskočio, ali Buk je u visinu otprilike. Tako da vidjet ćemo da li je naučio da vozi, to jest da li je bolji nego tada. E, ali morate da znate da sam tad sad stavio to poludu, to je malo drugačije. Pa, namjerno. Idemo da vam pokažemo kakvu smo novu spravu za Bunny Hop napravili. Predstavi ovo. Ovo je sprava za preskakanje. Znači, ta sprava ima svoje Lazar elemente, gde je njegov deda nama dao ekstra da se kucamo, mislim ekstra da zakucamo. Ja, samo zabraviš moja. Da, i mislim ovu Lazare, ovu... Baba ga bila sa time. No, ovo, to kad je bio... rad, čekaj bre Lazare, sivi tiću. Ovo je, znači mora da snimite taj pravac. Znači... Miran! To je aluminijum, to je fora drveta, vjerujem mi. Znači imitacija. I mi to si radimo, da. To je furnir onaj koji je obložen, da, furnir, znači... Napravili smo pre 10 minuta ovo. Predaleko smo otišli, da. Napravili smo pre 10 minuta, jača od prošle... Pogledajte kako, ovo smo skinuli sa Mišine kuće stare. Ma ne, samo propao tamo kod WC-a malo krov. Ništa, odrađeno je top. E, ovo je dodatno. Tako da možemo da krenemo da se takmičimo. Samo na brzinu da objasnimo visinu ovoga. Prvi ekser je na 15, 10, 10, 10, 10 i na 41. 5, 5, 5, po 5. Poslednji je na 115 cm, to je Mišu. Još malo pa kao Buki. Skoro kao Buki. Skoro, sa dve glave. Šta ti je, Borise? Do grudi. Do grudi. Krećemo po rasporedu od najmlađeg ka najstarijem. Tako da ide Buki sa svojih... 13 godina. 14 godina. 16 godina. Da mi bicikla. 16 godina. 20 godina. 21. Ja, šta ti drhti glas? A tu sam vaše godine. 20... Pustio bradicu sa 21. 5, 6 ima, tako nešto. Ne zna se još, nema ličnu kartu, tako da ne znamo. Ja, kako se beš ti Miloš zoveš? Pravo ti mi Miša. Majke. Gde ti lika kada? Ajme tamo. Gde vi? Miša. Prekri sve vidite, bitne. Vidite, znaš koliko ima para tu? Ima. 1644,48 evra. Čekaj. Gde je Miša? Prestali bi da se družimo, ne bi znao da se zoveš Miša. Prestao bi da se družiš? Ne. Kad bi prestali da se družimo, da. Ne bi znao da se zoveš. Da. To je bilo to što se tiče predstavljanja učesnika i mašine za preskakanje. Buki može da krene, poređaj ti CV. Krećemo sa 15 cm. Bravo. Bravo. To je to. Uza malo. Mislim bravo. Aj ti. To je to. Miša Đukić, poslednji. Nisam spomenuo samo ako oborimo ovo drvce, imamo metalno, ali ako borite metalno, čanic. Ako oborite prvi put imate samo još jedan pokušaj. Ne Lazo, nema tri, samo još jedan pokušaj. Ima samo još jedan pokušaj. Sada dižemo za 10 cm. Ovo je već veliko.
To je otprilike 25. Bravo. Može treba se malo dalje. ...25 cm. Ljudi, mislim prvi padne. Zabilo mi se središte u nogu. Paraliza uma. Ajde, još jednom, bori i da izbacimo glavnog konkurenta. Sigurno. Za još jedno na 35 cm. Čekaj. Bravo. Daj mi. Hajde, pa ti. Hajde, strhnje. Easy. Idemo, strahinja. Lagano. Na 45 cm. 45. Oborio si Boki. Šta? Tu? Tu je tu. Da nije Vuči zadnji. Bravo Boki! Bravo Krale. Bravo Joco. Lazar oborio svoje drvce. Tu. Uuuu! Kakav mali stilčina, vatar! Svi da stil, bre? Kakav stil, debeli ljudi. Brat, pa tako nešto. Znači, preskače još jedan. Znaš koliko si ga povukao lepo ovako? Animal stil. Easy! Marču ga za malo! Preskočio sam, ali vratio sam. 55. Čekaj, da nismo pogrešili, smo malo pre. Bilo na 55, pa kad je oborio Laza da je palo na 45. Ako smo pogrešili, nema veze. Ako nismo, nema veze. Samo ranije vuču zadnji. Evo, stan. Bravo. Bravo. Koliko je bio prošli put? Ne znam. Ne sećaš se? Nisam se ni tako išao. Da, nije bio bre. Tad mu bicikla nije bila ispravna, ali sad ima BMX. I dobro je, ovo je dobro. 45 cm za 13 godina, ali tako? Ja 61 za... I odlično. U prozorima. Koliko ide po 10 cm? Bravo Krle! Jo! Milimetar je. Jeste mu udario? Je, malo. Lazo, pa nisi povukao zadnji kao malo pre. Pa sam sad uradio. To je to što se tiče Laze, bravo, hvala na učešću. On je imao otežavajući, ne olakšavajući, otežavajući okolnost. To je ovo. Jeste, to. Idem i ja. Kaže, idem i ja. To da bi malo lepše vidimo, lakše. Tu. Tako? Paljik. Sada sa 55 na 60, na 60, sada idemo po 5 cm. 60 cm. Bravo Krle! Da guraš telo napre. Bravo! Evo. Dokaz, 60 cm. Very nice. Ajde, imaš još jedan pokušaj. Drugi pokušaj za Krleta. Za malo Krle, ali bravo. Dođe ovo. 14 godina, je li tako? Baš tako. Svaka čast, pridruži se ekipi.
Bravo! Jovo! Da me nasmijaš, molim. I posljednji Miša. Da. 65 na 70 cm. Već malo ozbiljnija visina. Bravo! Udariš bre, nogama negdje, kad povučeš. Nije se ništa zadrmalo. Čulo bi se. Ala! Ala! Vidi mi lepo. Pa znaš koliko možeš još da preskočeš? 10 sad 70. Na 75. Gore. E, tu je. Stavili smo ovu čisto malo zbog sunca, ne vidi se. Sad tako? Tako da, a idemo 75 cm, tri učesnika ostala, posle napeto. Udario si od ozgore, ajde možeš, možeš. Bravo, Jovane. 70 cm za tebe, tu si stao, treće mjesto. Hvala Bogu. Sad, ili uzmi tamo nagradu. Daj mi nešto me. Bravo. Ja mislim da je drvena bolja. Ja. Bolja drvena. Bolja drvena. Na 80 cm. Bravo, idemo. Pa ne znam gdje je ovdje. Pa šest... Šta ti se desilo? Istego sam lagamente. E, sad trebamo na more. Idemo na more. Ne znam, idemo još, imam još jedan pokušaj. Bela, dobro, pridruži nam. Okay. Evo, pridruži ekipici, se ekipici. Rekli da ne duva vetar. Pridružim se ekipici i drugo mjesto za mene. 80, 75 sam preskočio, 80 nisam. Bio sam bolji, nekad. Ajde, Mišu. Ajde, Mišu. Ajde, Mišu. Ajde, Mišu. Još jedan pokušaj za Mišu. Nemoj namjerno, spasno. Imamo pobjednika, ali čekaj ne još, idemo na 85 cm. Ja sam čuo da Miša je na 2 metra. Legenda kaže. Legenda kaže. 85. Aj mi da dižemo rampu. 90 cm. Ali tu ne stajemo, idemo na 95 cm. 95 cm. I kapa i ovo. Nema veze, imaš još jedan pokušaj. Znaš koliko je drugačiji s ovim, brate, top load. Mogu, majke. Pa mene to muči. Nema ništa od skidanja ovdje. Ajde, još jednom, 95. Ajmo na 100. 100 cm, 1 metar. Već je u pobjednik, da. Samo da li koliko hoće. 1 metar za Mišu. Jaaaaa!
Gde mi zakačio? Zadnji, od ozgore. Znaš koliko malo, kresni si. Če da se obučem, bridara? Dolaki! Opet to... Ori je povedio zajedno. Bobane! Meta! Idemo na 105 cm. On može da prođe ovde. Može. Ajde, prođi pa ide Miša. Aaaa, za malo! Ajde, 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 Mišo, možeš ti to. To je to. El, odustaješ? Ma mogu još jednom probam, ali nema smisla, ali ajde. Ovo je sad... Nema šanse. Okej, dođi, Mišo. Dođite, deco, ovamo. Da je. Miša je pobedio sa 100 cm. Lazo! Čestita Mišo! Vređa me. Pobedio je u prošlom, ne znam sa koliko santimetara. 97. Sa 25. Sada je pobedio sa 100 cm, 105 nije mogao prebaciti. Nema veze, uvežbat ćemo pa kada budemo snimali četvrti deo, pobedit ću. Hvala svima koji su učestvovali. Imate nešto da kažete za kraj? Ne, imam ja. Svi po 10 evra. Svi po 10 evra, da. Imam ja da kažem. Ja ću to je bilo to, ako ste uživali u ovom klipu, ostavite like, share, subscribe. Ako želite još ovakvih klipova, i Bobane, pomeri svoj BMW! Bobane, Bobane, da pomeriš svoj BMW.